Pukla bruka u emisiji. U sinoćnoj emisiji Zadruga Narod pita gosti su bili Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević, koji su odgovarali na pitanja Ani Radulović, kao i gledalaca. Bivši zadrugari i bivši partneri najprije su komentarisali sam početak njihove veze tokom Zadruge 5, a onda su se osvrnuli na njenu javnu prevaru i raskid, koji se dogodio već u narednoj sezoni. Međutim, sve je iznenadilo Dejanovo priznanje da je posumnjao Aleksandru još na samom početku, dok je flertovala sa Zvezdanom Slavnićem, koji ima kriminalnu prošlost i vezu sa nekadašnjim podzemljem. Sumnja sam od početka realitija, počelo je sve sa Zvezdanom, još od druge nedelje, i tu sam krenuo da razmišljam i selektujem neke stvari. Kada sam osetio šta će se desiti, preduzeo sam korake povoljne samo za mene, rekao je Dejan. Desilo se šta se desilo i to je to, nema nazad. Ušla sam zaljubljena u njega i on u mene. On može da tumači šta sam sve radila sa Zvezdanom. Nisam možda bila fair i povredila ga, ali sada je sumanuto da razmišljam o tome, rekla je Aleksandra. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas, pretplatite se na moj kanal.